veče. Niste ni primetili da je počelo naše četvrto zajedničko druženje u emisiji 7+7. Poklonit će vam 60 minuta zabave, pesme, šale, muzike i igre. Pa kako vam bude i ne zaboravite da se poklonu ne gleda u zube. Deco, i vama dobro veče. Nije važno da li ste već u krevetu ili još ni ne pomišljate na spavanje. Važno je da znate koliko su 2 plus 2 i da gledate 7 plus 7. Jednom tati u životu beše glavna stvar da mu sinčić pošto poto bude muzičar. Zasviraće lepo da ga čuje svet, kupit će mu trubu ili klarinet. Kaži, reče tata sinu, Da li voliš trubu ili violinu? Kaži, reče tata sinu, Da li voliš trubu ili violinu? U rukama tatinog muzikalnog sina plakala je, škripala tužna violina. zakašlja se truba, poče da se guši, komšije i tata zapušiše uši. Bezbroj puta srećni tata pita sina svog da li želi tamburicu, klavir ili rog. Ili možda voliš jako dubok ton, kupit ću ti 2-3 basa i trombon. Kaži, reče tata sinu, Da li voliš trubu ili violinu? Kaži, reče tata sinu, Da li voliš trubu ili violinu? A sin razmišljao dugo, pa hrabrost najzad skupi i reče: Imam ideju! Gramofon mi tata kupi! u rukama tatinog muzikalnog sina, lakše svira gramofon nego violina. U rukama tatinog muzikalnog sina, lakše svira gramofon nego violina, nego violina, nego violina.